Je prikazan razvoj vazduhoplova i razvoj opreme, kako se vazduhoplovstvo razvijao i usavršavalo, tako i ta oprema za spasavanje. Ta oprema spašava sve više, povećava broj spašenih putnika i ima hashtag live. I ovo je ta oprema, kutija sa opremom. To je prva pomoć, padobran, baterijski Duracell megafon, sedište za katapultiranje, sekira, kiseonička boca sa maskom, ručni aparat za gašenje požara, oprema za let kada se sleće na vodenim površinama, sistem za upozorenje, natpise i ovo su pomoćna sredstva. Tu su padobrani, imaju dva padobrana prema načinu otvaranja kupola i to je sloboda, nemogaš pored sloboda i ptica. I ima otvor na sredini kroz koji prolazi vazduh da ne bi došlo do cepanja kupole prilikom dinamičkog udara. I ovaj je vezan, odnosno automatski, koji je priključen užetom za avion. Ovde piše za slobodan padobran da padobranac mora da povuče ručku da bi iz torbe izašao mali padobran koji povlači veliki, a za automatski padobran uže povlači ručkicu i otvara torbu koji je padobran. Hashtag yes. Začekaj, šta je ovo? On kaže, ja bih ovih dana za tebe mala, bez padobrana skočio, ti se praviš luda, ko druga gledaš me, a ona kaže, zašto me u obraz ljubiš, neću da mi budeš drug, hashtag Boban Rajović. Dalje. Pri velikim brzinama ne može da se koriste padobrani, već sedišta za katapultiranje. I ovde na Drugi svjetski rat i voz i šine. U nekim slučajima se samo katapultira, moraju prvo se otvore vrata kabine, tu je raketa ispod sedišta, a u nekim drugim slučajevima mora putnik da stavi zavesu. Pilot. Zavesu preko lica i probija se kroz takve kabine. Sada su ovde upozorenja, razna natpisi i evo na havajskom Moa Leo, Vujazd na slovačkom, Exit na engleskom, izlaz na našem jeziku i Ciksis na azerbejdžanskom. I ovo su pomoćne vrata koje je ručka obeležena crvenom bojom i pomoćni izlazi koji su jasno obeleženi. I kaže, zaću te u pomoć, ako zatrebaš mi, sad spavaj, prošlo je 3. I ovo je dim koji je u pilotskoj kabini, pilot nosi letačke naočare za dim i kaže Severina gas, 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 gas. I on uključuje komande i tako obaveštava sve putnike da vreme za evakuaciju. On može koristiti sekiru, vatrogasnu sekiru koja ima šiljak, sečivo i drška je obložena elektroizolacionim materijalom koji ne gori. Ova je devojčica koja je pala nešto na nogu i prva pomoć je pomogla da bi bilo okej. Ona kaže, hitno sam pomoć dobila, sa drugim vreme gubila, da želim te do ludila, a to sam kasno shvatila. I onda se posle gušila i tu je došla kiseonička boca i maska za kiseonička. I takođe padobrani se dele na sedišne, grudne i leđne i ovo je presto za spasavanje koji smo mogu koristiti. Bravo!